Vidite, to je na državnim organima da sprovedu do kraja. Oni su doneli odluku i oni tu odluku moraju da sprovedu do kraja. Kad kažem državni organi, mislim pre svega na Ministarstvo zdravlja. Vlada Republike Srbije prošle godine u februaru još mesecu donela uredbu o formiranju zdravstvenog centra Pirot kao i ostalih zdravstvenih centara. Dati su bili neki vremenski rokovi za realizaciju tog procesa. Međutim, Ministarstvo zdravlja, pravdajući se COVID-om, što je možda i opravdano, nije preduzelo odgovarajuće mere koje su iz njihove nadležnosti i evo do današnjeg dana mi imamo status quo, odnosno Dom zdravlja Pirot i Opšta bolnica Pirot, odgovorno tvrdim u ovom trenutku, funkcioniše mimo zakona. Kad kažem mimo zakona, to znači da nismo u skladu sa zakonskim rešenjem koje je dato još 2019. godine o zdravstvenom centru. A godinu dana unazad, više od godinu dana, od kako je i vlada svojom uredbom definisala ovaj zdravstveni centar, mi smo dakle mimo toga. Svakako, ono što nas očekuje, to je to neminovno spajanje ili će se menjati zakon, što čisto sumnjam da će se desiti.